Vidite li vi koliko je ovo čisto, ljudi moji? Kakvu boju ima ova reka? I kad se kupate sa bilom, ne? Toplo, toplo, pa naleti neki ladan talas ili ti struja. Nikad ne biste rekli da volim školjke, jer školjke znam. Tako parlam grčki, znači svaki dan sam sve bolja i bolja. Znači, dokle više ja da se žrtvujem za preduzeće? Ja ne znam šta je ovo. Strila sam Ivana u kafić. On će da pije piće i da vozi dron. A ja idem da vam pokažem gradsku plažu Krioneri ovde u Parziji i ostrvce koje se nalazi preko puta gradske plaže Panagija. Može se ode sa brodić, sa ono čudo pedolino, ja ću da preplivam, nije daleko, a i mislim da je mnogo bolje da preplivam nego li da unajmim nešto, a i teška sam stipsa. 3 evra košta brodišli pedolino, povratni, tako da 3 evra će mi ostane u džepić. Kako da sam iz prirodbe. Ništa, ajde da vidimo kako ćemo da prođemo u tom plivanju. Gradska plaža se nalazi iza mene i ne znam koliko možda vidite, ali poprilična je gužva i tu je generalno stalno gužva zato što je mala, veći deo je pokriven s ležaljke, znači možda iznajmite ležaljku, a vrlo mali deo je da bacite peškirče i vreme je da se pliva, evo propadam, sreća pa sam visoka, inače bi se udavilo. Nema mnogo da se pliva, nema se sekirate. Dama, gospođetina, brat, a Ivan nek sedi, nek pije piće tamo. Na ovom ostrovu, Sveta Bogorodica ili Panagija, nalaze se dve crkve koje ću kasnije
da vam pokažem malo detaljnije, mi ćemo jednu što već videli. I nalaze se ostaci francuske tvrđave, kao što su već rekli, i Kurta i Murta su bili ovde u Parziji. I prvo idemo da vidimo taj ostatak. Ima neki zidovi ostali. I da me Ivan posnima malo s dron i da me poslika, ako mu nije teško, mislim, ako mu ne pada teško dok pije piće u ladovinu. Ajde, da vidimo. Stigla sam, kao što možete vidjet, lagano, koje mi trebalo, manje od 5 minuta da preplivam i da se popnem još 5. Ne trebalo sam da mnogo lakše se penjem bez Ivana. On je kamen spoticanja u ovoj ekipi i od ovu francusku tređavu je ostalo vrlo malo, ali je pogled top čina. I okolo je onako stvarno impresivno i tačno se vidi koliko je more čisto i koliko je lepo ovde. Odavde je možda najbolji pogled na park, to jest na grad, na tvrđavu, onako, baš je lepo. Instagramično, ovo ono. Kao što rekoh, ima dve crkve ovde na ostrovu, međutim, ono što je zanimljivo, to je više tužno nego zanimljivo, jeste da se one otvaraju samo za vikend kad ima venčanja, krštenja, i to samo iz razloga što neko je nekad pokrao ikone iz ove crkve i od tad
oni zaključavaju. Eto, šta reći? Šta reći, a ne zaplakati? Sad ću vam pokažem i drugu koja je manja i koja se nalazi tamo odmah na početku kad doplivate. Ili ako niste s tipsa ko ja, kad platite čamčić. Vidjeli ste i drugu crkvicu ovdje na ostrvu koja je onako baš mala, ko neka sobička više. Ne znam kakvi su unutra, da su otvorene sigurno ne bi ušla. Ovako odevena. Iza mene se nalazi gradska plaža Krioneri na koju se mi nismo kupali niti imamo namjeru, previše gužva za naš ukus, ali ne brinite. Sad vas vodim na jednu vrlo veoma poznatu plažu. U blizini je grada i ljudi kažu da je možda i najljepša na Epiru. Mada oni kažu to za sve plaže. Znači, za svaku koju sam našla na internet piše najljepša plaža na Epiru. Pa ja ne znam koliko ima te najljepše, mislim. Ne znam, idemo da vidimo, pa ću vam na kraj video kažem koja mi se meni najviše sviđa. I ta je najljepša, koja se meni najviše sviđa. Ja opet treba plivam, umori se od ovoliko pričanje. Nema veze. Idemo, come on, let's go. I dobrodošli na plažu Lihnos i što se mene tiče, ova plaža mi se najmanje sviđa ovdje u Pargu, od sve one koje sam vidjela, nekako najprljavija je generalno, ima mnogo pikavci, ima mnogo ljudi, plaža nije mala, ali je nekako previše popunjeno, evo vidim bele žaljke i besplatan parking 8 eurova, tako da znate, piće nije obavezno. I ova plaža se nalazi na 4 km od Parge. I ko god da je napisao da je najlepša na Epir, da se zade dupe. Da, to sam rekla, zato što ja sam duboko razočarana, kao da sam u Neukali kratio. Samo još neki Srbi da iskoče od nekud. Rar! I to je to. Ništa, idemo mi da se kupamo neku drugu plažu, ovdje mi se uopšte ne sviđa. Znači, uopšte. Ivanu se ne sviđa, tako da vidite malo plažu iz vazduha, pa idemo dalje.
dobrodošli na Valtos plažu opet. Ostala sam vam dužna da vam pokažem ovu plažu iz vazduha i sada ćete i to da vidite. Našli smo jeftinije ležaljke. Prošli put izgleda smo seli bukvalno u najskuplji objekat i dve ležaljke su bile 15 evrova, a ovde su 10. Tako da 5 evra smo onda polu škripan spalini 5 evra, nek ti pošalje da se snađemo, ne sekirajte se. I definitivno ova plaža je mnogo, mnogo, mnogo lepša od nu litnost plažu. Znači ne znam ko je mozak napisao onaj blog koji sam ja čitala, ali morat ću da preispitam i da izvršim istraživanje čemu to i koliko je plaćeno i potplaćeno da neko napiše da je litnost plaža jedna od najlepših na Epiru. Na. Valtos, znate li ko je? Izmislila lepotu za onu plažu i mogu da kažem da je stvarno lepo. Lepa je plaža i baš je lepo i velika i skoro nikad nema gužva, to mi se mnogo sviđa. Znači sad je nedelja, lagano. Bacite peškirče, nađite ležaljku, parking se ne plaća, ma super, ekstra. Red kulturno uzdizanje, red banjanje, red giros, pa opet kulturno uzdizanje. Iza mene se nalazi Ali Pašina tvrđava ili zamak, kako ga zovu Grci, i nalazi se na oko 5 km od Parge, od Parzi, od Pargoj, from Parga. Sami izaberite kako vam se najviše sviđa, a da vidimo šta je to Ali Paša napravio ovde na brdu da nadgleda stanovnike Parge.
sedim na top iz doba Turci, uvalimo im giros. Mnogo ste bezobrazni. Znači, primetila sam da ste mnogo bezobrazni. Da se vratim ja na temu i na kulturno uzdizanje. Kao što već ranije rekla, Ali Paša nije bio dobar i mnogo se namerečio bio na Pargu i na kraj nije mogao da ga usvoji, nego ga je kupio od Britanci. I kad ga je kupio, on je dalje imao pobune u Pargu, jel te, nisu ga teli Grci, sasvim logično, mislim. Ja ne znam da je neko teo Turci, mnogo su bili gadni, mnogo, znači, stvarno su bili teške gadorije. Izvinite, braćo Turci, tako je nekad bilo u prošlosti, što jes, jes, realno, da se ne lažemo. I sad, pošto imamo mnogo pobuna u Pargu, on je ovde na 5 km na brdo sagradio ovu tvrđavu da gleda zalazak sunca. Zabavno se, sagradio je zato što se odavde savršeno vidi Parga i ovde mu je bilo žarište ili ti glavno mesto gde je on vodio one završne bitke sa pobunjenici, znači ovde ga je dovodio i tu ga je rešavao. Imao je super pogled. Kako mu je to išlo, ja stvarno ne znam, nisam tad živela u Parzi. Ako se neko dovoljno poživeo, nek nam javi kako je to bilo za vreme Turaka Osmanlija. Sve u svemu, Ali Paša mnogo voleo Pargu i bio je opterećen sa ovaj grad, koliko sam ja mogao da primetim. I tvrđava je vrlo veoma lepa. Sad bez šale, ostalo je mnogo više nego što sam ja mislila da je ostalo. I pogled je savršen, puca na sve strane. Uživajte zajedno sa nama. Ne jedi. Da ne bude, nismo hteli da vam snimimo to Pontiaco Gyros, evo ga. Mini Condivini. Šalim se, baš je mini kao što možda vidite, ali ukusan je, a sad kad ga pojedemo, opet ću vam kažem da li je ukusan ili nije ukusan. Odmah kažem jeste. Jeste ukusan, a? Jeste. Meso je... Sve je meso, sve je. Vidjeli ste i ovaj giros, da ne bude leže, nema lečak. Ukusan je, ali je stvarno omanji. I moj favorit i dalje je Filipas, dok je Ivanov ovaj manji, ali za nijansu 2-3 ukusniji. Sve u svemu probajte i ovde i onde i tamo i vamo, pa javite u komentar koji vam se giros najviše sviđa u Parku, ako ste jeli svi. Mi smo jeli skoro svi, možda po jednog nismo jeli. Pa nismo jeli, samo koji nam se nisu sviđali na oko uopšte, tako da... Da. To je to. Če probamo još jedan gyros u stvari, pa...
sunce vidimo, ali nemam... Da, imamo još jedan, dobro. Ali nešto me ne greje sunce. Mi ne bi bili mi kad ne bi napravili izlet do neko mesto koje baš i nije blizu. U ovom slučaju rešili smo da se promajemo od Pargu do Lefkadu. Ispod mene, Katizma Beach. To bi je možda najpoznatija plaža ovde na Lefkadu iz razloga što ima parking, ima ležaljke, ima mesto gde možete turiti peškirče. Znači, nije divlja plaža, ostale su uglavnom divlje i kao što mogu da primetim, ima mnogo Srbi ovde na Lefkadu, mnogo više nego li u Pargu. Nama je trebalo oko pa dva i nešto sata da dođemo od Pargu do ovde i plaća se patarina u jednom pravcu 3 evra. Znači, u oba pravca da se vrnete u Pargu 6 evra. Tako da, čisto da znate, nećemo odmah da vas vodimo na Katizma Beach, to ostavljamo za little later. Vodimo vas na neke divlje plaže koje znam da želite da vidite isto kao ja. Pa da krenemo sa upoznavanjem plaža na Lefkadi. Iza mene je Porto Kaciki i boja je stvarno nestvarna. Ja sam mislila, znaš, kad gledate ove slike od plaže, mislila sam da oni to nešto edituju, da telefon nešto sam napravi. Ne. Takva je boja nestvarno plava. Samo smo ostavili auto gore, nismo hteli da platimo parking zato što nećemo da se kupamo ovde, samo smo došli da vidimo i da vam posnimamo. Imate parking za plaćanje i košta 10 evra ceo dan, a ovako je kude zavrnete auto, ali su ulice vrlo uske i morate da posjedujete veliku veštinu vožnje kao moj ovde vozač iz kamere. Pa ajmo da priđemo malo bliže i da vidimo Porto Kaciki i ispisa.
Epimeno, Epimeno. Videli ste plažu u Porto Kaciki, nismo se kupali ovde. Ono što imam da vam kažem jeste da nema suncobrani i da ne možete da iznajmite ništa od toga, niti da kupite piće ovde na plažu. Jedino da svi ponesete vaš suncobran i ležaljku, ili ako hoćete da izgorite, samo dođite s peškirče i stavite ga, nije nikakav problem. Ima ponegde ova pećina nešto. Ima neke pećine, ali to je već sve zauzeto. Znači, mora dođe ujutru da se nabijete u rupu od pećinu. Kamenje je krupno, to sam primetila, a boja vode je nestvarna i plaža je stvarno baš lepa, ista je ko na videi što gledate po razne društvene mreže. A mi sad idemo na drugu plažu, inače ću se nas svestim ovde. Ajde! Ajde! Obrni okreni mi u neku šumu, ako smo ošli na more. Plan je bio da vam pokažem tri plaže na Lefkadu, međutim vidjet ćete samo dve, u stvari će vidjeti i treću, ali samo iz vazduha. Javljamo se iz blizine Egremni plaže, to je ona plaža kude ima neka silne stepenice, ljudi umiru pa slikaju pa snimaju i ono što sam ja vidjela po slike je mnogo lepo. Međutim, mi smo odustali od toga da joj priđemo iz razloga što ne može se doći do te stepenice s kola, zato što su zatvorili put, već morate ostaviti auto na kilometar i 100 metra od te stepenice i da platite parking, zato su i zatvorili put, jel te da naplaćuju parking. I onda prvo idete, znači, kilometar pa plus stepenice. Ja ću odem na dole, ja ću se vratim, ali nisam došla da pešačim ovde po Grčci, nego sam došla da uživam i u ovom trenutku to mi nije imperativ, ali nemojte se sekirate, mi smo vidjeli plažu Egremni iz vazduha, a i vi ćete je vidjet, ali čisto da znate, ako dolazite ovde, planirajte da planinarite. Ponesite štapovi za planinarenje i opremu. Da. Mi vas sad vodimo na onu prvu plažu gde sam ja najavila gde smo mi, tako da tu ćemo konačno da nakvasimo guzice u slanu vodu. Ali nešto ćemo možda čelobrstamo usput ako naletimo. Ajde, konačno se obanjamo, Ivane, ovaj dan, znači vozimo se po ove neke šume, prašume, znači ima mnogo Srbi ovde. To imam da zaključim, izgleda da im je ovo jeftina solucija. U Parugi Srbi slabo ima, a na Lefkadu Srbi, koliko hoćete. Ajde da vidimo plažu konačno. Kao što možete vidjeti, konačno smo osolili naša seksi tela u ovo Jonsko more na Lefkadu. Došli smo do Katizma plažu i iznajmili smo dve ležaljke koje koštaju 15 evra, mada imate i za 10, mi smo hteli da se troškarimo, nek ide život bre. Samo kad sam napipala more da nas, pa znači ne žalim pare. Inače imate besplatan parking. A imate i da platite kad je gužva. Danas nije bila gužva pa smo tu i prošli jeftino. Kafa se kreće od 2,5 evra pa do 4-5. A veliko pivo Mitos je 5 evra. Kakav izveštaj sam vam pripremila. Neću vam ništa pričati o talasi zato što sve vidite, ogromni su. I nije baš za decu. Ja moje dete ne bi puštila ovde, iskreno vi kažem. A vi kako hoćete, sve u svemu, boja mora je drugačija, a ovaj pesak za mara, znači, nije za boso i za papučke, više je zleja cipelke za vodu. Ja gi imam, a što gi nesam obula, ja ne znam. Više se umori po plažu nego na Midžor da sam se pela, znači. Lažem, nije tačno, na Midžor sam tela da umrem. Oh, to je to.
Šta da vi kažem? Videli ste Lefkadu isto koliko i mi, ili ako ste možda nekad bili, videli ste i više od nas. Od planirane tri plaže obišli smo dve, na jednu smo se i okupali, jednu smo vam snimili, to je snimili smo vam sve tri, neku više, neku manje, ali kako je, tako je. Od nas više nego dovoljno. Zapratite kanal obavezno ako još uvijek niste, zato što vas vodimo na neke lepe destinacije, manje ili više poznate. I ako je neko od vas bio na onu Egremni plažu, nek napišu komentar da li je vredelo otići tih kilometar i nešto pešaka i da se vidi ta lepota. Sigurna sam da jeste. Ali eto, voljela bi da mi neko napiše to u komentar, a mi ćemo tu plažu Egremni da ostavimo za neki drugi put kad budemo došli opet na Lefkadi. To je bilo to za sada u izveštaju sa Lefkade, a mi se vraćamo u Parzi čim sunce padne iza more. Došao i Simple Grill House, samo još tu nismo jeli gyros i na prvi pogled malečak. Za ukus sad ćemo da vidimo, zapekli su malo ovo čudo, krompiri nisu nešto, ajde zagrizem pa ću mi kažem. Stani. Što zagrizem? Ajde grizi glancu. Kasnije ću vas uvestiti ocjeni. Generalno, vrlo bezukusan gyros. To smo zaključili Ivan i ja i vrlo moguće da je ovo najgori gyros koji smo jeli da u parku. Da kažem da je najgori, nije da je nejestiv, samo bezukusan. Tako da, definitivno zadnje mesto, što se mene tiče. Prvo mesto, Pontiaco i Filipas. Filipas zbog veličinu i ukus, ali Pontiaco definitivno najukusniji, ali mnogo mali. Ovo ličak bukvalno ima dva zaloga, ja? Tako da, ne znam, nisam zadovoljna uopšteno i generalno sa gyrosi ovde u parku. Nek uđe u zapisnik. A cena uopšte nije mala, 4,5 evra svuda. Da, ja sam ovo već pojeo, tako da. Da, daleko toga da je nejestiv, ali... Jeste, čak i meni nije nešto. Mislim, ovako, baš... Bezukusan, da kažem. Probali smo i da dosolimo, nije dosol, samo je bezukus. I došao je taj čas da vam otkrijem koja je po meni najlepša plaža u Pargu, to je od one tri koje sam ja videla, i to je definitivno ova iza mene, Saracinico Beach ili ti plaža. Baš je po moju meru, nije mnogo velika, nema gužva, to je bar sad kad nije sezona u septembar, iskreno ne znam kako je kad je sezona, ako je neko bio u sred leta, nek piše da li je krcato ovde, pretpostavljam da jeste. Boja vode je savršena, jedino što malo muku pravi ovaj krupan kamen, malo je nezgodno za hodanje, ali ako ponesete one patikice za vodu, kao što sam sada ja to učinila, nema muke ni problema za vas. I obavezno, ako dolazite u Pargu, dođite na ovu plažu i kažite mi u komentar kako vam se sviđa i da li je i vama ovo omiljena plaža ovde u Parzi.
Dok Ivan uživa u tišini i zvuku talasa, tišina za to što mene nema pored njega, ja sam rešila da dođem i sa ove druge strane na drugo kamenje, zato što ovo ovde kamenje nije isto kamenje kao ono tamo. Čisto da znate, ima krabice ovde, ima školjkice, ali u školjkice žive krabice. I tako, ima i račići, svašta nešto zanimljivo ima i niko neće se druži sa mnom, to je zaključak. I došli smo do kraja ovog našeg putovanja kroz Pargu, vidjeli ste lepu destinaciju, vidjeli ste plaže, vidjeli ste šta smo jeli, ali ne i sve što smo jeli, mislim je bilo previše da vam to pokažem, iskreno malo me je sramota šta smo sve izeli ovde. Ono što smo hteli da vidimo, ali nismo uspeli, jesu Paksos i Antipaksos, svakog dana imaju ture odavde iz centra Parge, da kažem. Ture košta 35 evra, ide se u posetu na ta dva ostrva i Afroditinu pećinu. Nismo stigli ovog puta, ako je neko bio, nek napiše u komentar kako se proveo. Isto ono što meni mnogo zanimljivo jeste da u Pargu Sveta Verne ili ti kafane rade do pola 12. Tako da već u 11 oni polako udaraju fajront, prodavničke se zatvaraju, čisto da znate ako dolazite ovde. A ono što je mnogo dobro, što se meni naravno sviđalo, jeste što isto iz centar ima brodići koji voze do plažu i vraćaju vas, znači na sve tri plaže koje ste videli u ovom videu u okolini Parge, možete da odete i da se vratite brodićima. I mnogo fina stvar, stvarno. I sveopšti zaključak koji mogu dati o Parzi jeste da je definitivno opis instagramična Parga. Na fotografijama sve to izgleda baš onako bajkovito, lepo, skockano. Uživo je skoro pa isto kao na slikama, ali ipak kad dođete vidjet ćete razliku. Ja sam iskreno imala malo veće očekivanja, ali sve u svemu nisam se pokajala što sam došla ovde. Kristalno čisto more i nevesta Epira nije dočarala. Obavezno zapratite ovaj kanal, subscribe, podelite sa prijateljima, lajkujte, da bismo mogli svi zajedno da rastemo i da se širimo i da širimo neku... Ja neću da se širim. I da širimo neku zdravu priču do nekog sljedećeg susreta sa neke lepe destinacije. Vaša omiljena April O'Neil, goodbye!